Vitória tá equipado, susto perdi. Ljudi, već 7 dana gledam fondan u frižideru. Ne znam odakle mi 17 komada ima. Napravimo fondan challenge. To smo izmislili to danas. To je čokolada, u stvari glazura. Drugu poslu ćemo staviti majonez. Znači, mi da počnemo. Sigurno se pitate zašto je ovaj ekstremno toliko. Zašto imamo stavi majonez i ja ga ne volim nikako. Znači, nije ovako nasuo. Milo, ti voliš majonez? Tako, obožavam. I u drugu imamo glazuru. Koju isto ja još nikad nisam ni probao. Milo? Ne znam da li se vidi, ali... Čekaj da probam. Nisam ja probala. Vuče. Odvratno je, bez ičega. Svarno? Znači, za mene, totalno ekstremno, majonez koji ne volim i čokolada koji ima odvratan ukus. Izvlači Mila, pa izvlačim ja, izvlačimo broj 1 i 0. Ko izvuče 1, možda bira u šta će da gurne. A ovaj drugi, nažalost, onda dobija ovo drugo. Mila ima 1. Izvali. A, ja ću u čokoladu. Znao sam, džubreno. Ovo inače nekad bio slabo. Druže, vrate. Neće da se nabodi. Nemam toliko kopati. Vidjet će su... Fuj! Fuj! Znači... Znaš koliko je odvratno, znači ne mogu da bez kopati. Fuj, kada. Fuj! Nikad nemojte majonez domaći tebi. Ovo je brutalno. Da, ću ja probati. Uzmi svoje. Neću moj majoneza, brate, da uguram. Šta se dešava? Jedan. Dobro, ovo je okej. Chips. Opet si izvukla. Gde god da guram s jednom ti. Ajde, da tebi učinim loše. Sve si dobro. Realno. Može se potjeti. Ali nikad ne bi mako. Ovo je jako dadno. Ne bi mešao. Nula. Nula! Čekaj, vidimo šta je. Ovo je najveća glupost koja sam u životu videla. To se zove, kako se zove, Susam... Štapić. Susam Štapić, eto. Susam Štapić, iskreno, brate, umočit ću u čokolad, majke mi. Ja ću se praviti da je ovo pomfrit. Smanje. Aj, joj, radije, fujči neće čokoladu pas. Šta je bilo? Jako kovo odvratno. Nije baš da fulo. Bukvalno imam alubima. Nula. Nula. Nice. Viršla. Evo bi čajču s majonezom. Ajde se meni izom. Dobijem rak neki sad. Dobit ćeš pan kada sjetre momentom. Fuj. Nula. Svi mi je umačak u čokoladu, šta god je. Iskreno, brate, boli me stomak. Ej, iskreno, brate, dobro smo na pola. Dobro je. Nije loše. Ti voliš majonez. Samo jedi, junački, muški. Mila. Izgubio mi se majonez. Moje je bilo okej. Ti bi mešala? Ne. Ja bi mešala, možda. Sljedeći, sljede je doće. Nula. Ovo ne bijela nikako. Aaaa, idemo, meni sve jedno sad te gubučim, brate, realno. Paprika. Sine, paprika loša. Mila, šta je to, brate, fujčina? Ne bi mješao. Ne bi nijela ni ovako. Nula. Jedan. Nula. U svojim razlom. Najnijem, ja začin staviti. Ovo je? Čokolada. Ja ću u čokoladu. Ma nemoj, ja baš nisi u majonez, je! Hajde u majonez malo. Uživaj. Mogu? Odvrat me! Fuj! Molim te, nula, znači molim te, plakat ću, brate. Molim te. Znači, počne da boli mali mozak od nazad.
Moj, brate, nemoj! Užas. Užas! Majonez i jabuke, ne. JEGAN! Vidim sam šta je. A moram te zamenju, možeš da slanem boku? Bukavno veske moram sam, ali moram te jedan. Čekaj da pokažem ljubio šta ćeš da zameniš. Koliko se smrti, bra. A kako smrdi, pomiriša? Znam imam svoju! Pomiriša u čokoladu koliko smrdi. Fuj, brate, uši me bole. 3, 4, sad. Čekaj! Mila, stavim prekoj. Nijem vode. S kosmo te snijam sutra ako hoćeš. Ne, hvala. Ali ekstremi se kireća hrana. Je li te radi? Da, pedigre, rekao je da ćemo s kirećom hrana. 3, 4, sad. Mila, brate, kaj mi se zajedno! Mora, fuj, brate, ajde. Rekao, da li je to Mar Krastac? Ajme da nazarimo. Krastačići! Sine, ovo tri put gore od ovoga. Bukvalno... Ovo je dva put gore od ovoga. Daj, molim te! To se mi dao! Menja boli, isto kiselo je. Znači tuže, majonez je ostavio kiselo. Kako je kiselo, brate! Oči mi su se pogled. Iskreno, ostalo mi je još papirića. Naca, brate, savila, pogled, po bukvara! Pošto si opovedu učin za ovih papira još 17 godina. Gledajte, ako hoćete related na ovaj klip, možete da pogledate prošli smoothie challenge, možete da pogledate šta mi je u ustima, ima i Luka kad je snimao, ima i Dušan Sić, ovako kad su snimali. Da, ako volite te tipove, možete to da pogledate. Do sljedećeg klipa da vidimo. Ćao! Ćao! Nacu, njemu, go, ovako jeste. Može. Više se kuvaju.